U prostorijama Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva u Šidu otvorena je izložba fotografija pod nazivom Deca Donbasa, autora Irine Lakšević i Dejana Levija. Fotografije su nastale u delu Ukrajine gde besni ratni sukob i predstavljaju portrete dece. Nešto više o tome predsednik Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva Mića Đukić. Drago mi je da mogu da u našoj sredini predstavim ovu izložbu i da deca, da ljudi koji pogledaju mogu da vide šta sve donose ratni sukobi, da se podsjetimo svih onih teških vremena koje smo doživljavali i mi, a evo se doživljavaju i stanovnici istočne Ukrajine u kojoj svakodnevno besne sukobi, gde gine i odraslo stanovništvo, a da je do sad poginulo oko 500 dece, a ranjeno je između oko 200 dece. Ova izložba treba u stvari da simboliše jednu tugu koja se nalazi u dečijim očima i u dečijem izgledu, a posledica je samo nebrige, odnosno nerazmišljanja odraslih i dovođenja istih dece u situacije gde samo plač i jad im je svakodnevan. Postavka fotografija koja obuhvata 70 portreta biće dostupna našim posetiocima u prostorijama udruženja narednih 10 dana.